Dobro veče. Ovo je moje prvo pitanje za večeras. Da li vam Google šalje ona podsjećanja na današnji dan pre godinu dana, pre dve godine, pre četiri godine i onda ona kompilacija nekih fenomenalnih fotografija? I kako se osjećate kad vam stignu fotografije sa protesta protiv Rio Tinta? Šta mislite o sebi? Da li se sećate šta vam je bilo u glavi i koju ste imali energiju i kako se osjećate danas ili protekle nedelje kad je utisak da je sasvim izvesno da ništa od toga nema? Ima li nekog na svetu ovom našem ko može danas da trijumfuje i da kaže, ma da, ja sam znao, bio sam u pravu, meni je bilo odmah jasno da vlada ne govori istinu kad kaže da je stavljena tačka na projekat Jadar. I šta sad? Ima li bilo koje mrve u vašoj svesti da pomislite da ste tada bili izmanipulisani i da prosto niste slušali struku? I kad se sad pojavi ova studija iza koje, kako kažu, stoji stotinu, odnosno 100 domaćih i međunarodnih stručnjaka, 40 profesora univerziteta sa 10 fakulteta i 23.000 istraživanja i da je ovo studija kakva, kako kaže jedan od autora studije, profesor Aleksandar Jović, zaista najbolja i najobimnija u istoriji Srbije. Da li vam pada na pamet da vidite šta tamo piše i da pomislite, pa ne, možda se ovde stvarno radi o interesu Srbije? I da li je moguće da je sve tako jednostavno, da ima neka struka koja se bavi naukom i koja zna da ne postoje nikakve posledice za životnu sredinu od projekta Jadar i da ima neka druga struka koja je prosto dovoljno nestručna ili politikantska ili ima neke svoje interese? Večeras u Utisku nedelje, profesor elektrotehničkog fakulteta, akademik i predsednik Odbora za energetiku Srpske akademije nauke i umetnosti, gospodin Slobodan Vukosavić. Mnogo vam hvala što ste večeras ovde. Dobro večer, Olja, hvala vam što ste me pozvali. Doktorka Dragana Đorđević, savjetnica Instituta za hemiju, tehnologiju i metalurgiju. Naučna savjetnica. Hvala vam, Dragana, što ste ovde ne prvi put. Hvala vama na pozivu. Profesor Vukosavić je prvi put, kao što je i prvi put advokat Sreten Đorđević, advokat specijalizovan za zaštitu životne sredine. I hvala vama što ste večeras ovde. Hvala na pozivu. Razume se da ja sam imala želju da večeras ovde bude i druga strana. Pozvani su autori, makar oni koji su potpisani na studijama, dakle pozvani je profesor Mašinskog fakulteta Aleksandar Jovović i pozvani je profesor Lilić. Oni su na početku, dakle u četvrtak, prihvatili poziv da učestvuju u emisiji, a onda su u petak ujutru, nakon nekih konsultacija, povukli svoj pristanak da gostuju ovde i da ja ne bi improvizovala. Dakle, suština je da nisu želeli da budu u istoj emisiji sa advokatom Sretenom Đorđevićem. I u njihovom pismu se kaže, poštovani, ovim putem obraća nam se dakle, profesor Aleksandar Jovović, obraća vam se u svoje ime i profesora doktora Nikole Lilića, povodom vašeg poziva, budući da nam je ponuđeno da u emisiji gostujemo sa kolegama koji imaju adekvatno akademsko zvanje iz relevantnih naučnih i stručnih oblasti, bez obzira na razlike u stavovima, određenim temama, mi smo vaš poziv, na kome vam se i ovog puta ljubazno zahvaljujemo, prihvatili. Kako je sa vaše strane umeđu vremenu došlo do promene prethodno postignog dogovora koje podrazumeva učešće osobe koja nema odgovarajuće akademsko zvanje iz relevante naučne oblasti, nažalost smo prinuđeni da vaš poziv ljubazno odbijemo. Eto, to je to. Meni je žao, svima nam je žao što je tako. Sad, ja bi ovde stavila tačku, ali ako vi imate potrebu da bilo šta kažete pre nego što odemo na pauzu, svakako možete. Ovo je, čini mi se, peti put u poslednje dve godine da kompanija odbija da učestvuje u emisijama u kojima učestvujem ja. Poslednji takav slučaj je bio pre samo nedelju dana na jednoj drugoj televiziji.
I to mi ne govori mnogo o meni personalno. To više govori o činjenici da ja mislim da je Ahilova peta kompanije Rio Tinto nezakonitost u njihovom poslovanju. I zbog toga oni prihvataju da razgovaraju sa kolegama naučnicima i da razmenjuju raznorazne stavove, ali kada je u pitanje pravo i poštovanje zakona, onda je ono vrlo egzaktno i za prava i poštovanje zakona i poslovanja firme stoje i konkretni dokazi. Mislim da je to jedini razlog. Svakako, hvala vam što ste večeras ovde. Idemo na pauzu, pa se vraćamo. I još jednom dobroveče i hajdemo da počnemo od toga. Dakle, da li je trodelna studija objavljena na 2000 strana, dokument koji zahteva ozbiljan pristup i koji jeste baza za ozbiljnu naučnu i stručnu debatu, a koji govori makar u jednom svom delu da nema opasnosti po životnu sredinu. I evo, ja pitam prvo vas, vi ste dali jednu ocenu koja se zove ovaj dokument je manipulacija na 2000 strana i hajte da vidimo zašto to mislite. Pa evo ovako, kao prvo, to nije zvanični dokument, to su interna spisa kompanije Rio Sava, koja pokušava da ga predstavi kao studiju uticaja na životnu sredinu. Studiju uticaja na životnu sredinu mora da prethodni prostorni plan posebne namene za projekat Jadar, koji je ukinut 2022. godine zato što je protivzakonito donešen, mora da prethodi idejno rešenje koje mora da usvoje državne institucije. Kompanija Rio Tinto nema idejnog rešenja i projekat Jadar je 2022. godine ukinut od strane naše vlade. Znači, nema ni jedne podloge koja može da podrži studiju uticaja na životnu sredinu, a posebno što ovo nije taj dokument, znači nije studija uticaja na životnu sredinu. Slušamo u medijima da je 40 eksperata radilo, 40 doktora nauka, ne znam, 100 eksperata, 10 fakulteta. 23.000 istraživanja. U potpisu tih dokumenata su samo dva imena, i tri fakulteta, logo je i tri fakulteta, i to Mašinskog, Tehnološkog i Rudarskog geološkog fakulteta. I ni jednog drugog imena. U studiji uticaja na životnu sredinu moraju da postoje, spisak imena mora da postoji i moraju da postoje licence ljudi koji su radili tu studiju. Studiju uticaja ne može da radi bilo ko, znači moraju da rade licencirani inženjeri koji garantuju pod materijalnom i krivičnom odgovornošću za ono što u toj studiji stavljaju i pišu. I to bi bio vaš glavni argument protiv. Tako je. Dakle, to sve što se govori. I druga saznanja koja ja imam. Šest godina se ovo radilo, radilo je sve što ste naveli, 100 profesora, stručnjaka međunarodnih, 23.000 istraživanja, 40 fakulteta. I kad se kaže kao argument na to što govorite, nije niko potpisan, potpisano je dvoje. I kad čujemo sad sa čela Rio Tinta, da, nije, ali upravo zbog toga što radi struka koja vodi negativnu kampanju, oni su sakrili imena zato što se ta imena direktno dovode u opasnost i da se anatemišu u javnosti. Možete li da prihvatite taj argument? Pa evo, vidite, Rio Tinto nema problem da mene imenuje javno po društvenim mrežama, po medijima, ali krije imena ljudi koji su pošteno radili svoj posao za koji su plaćeni. Te rezultate niko nikada do sada nije video. Znači, to su verovatno rezultati prikupljeni od raznih institucija koje su radile za potrebe Rio Tinta i spakovani u ova tri dokumenta koje pokušavaju da se predstave studijom uticaja na životnu sredinu. I još da dodam da studija uticaja na životnu sredinu mora da bude jedan dokument, ne može tri dokumenta, jer ova tri entiteta, rudnik, postrojenje za preradu rude i odlaganje otpada iz postrojenja za preradu rude i
kod koncentrovane rude su zavisni, znači jedan bez drugog ne može da rade. Oni su povezani i studija uticaja na životnu sredinu mora da prikaže svu tu povezanost. Ne može se gledati svaki entitet pojedinačno, jer time kompanija optimistički prikazuje da će sve biti sjajno, da će sve biti u skladu sa očuvanjem životne sredine, ali vidite, kada se ostavljaju jalovišta na površini zemlje, a ona imaju karakter opasnog otpada, jer u sebi sadrže toksične supstance, to ne može nikako da ide u skladu sa ekološkim pravilima. Profesore, šta je vama sporno u ovom dokumentu? Da li ga tretirate kao jedan važan dokument za ozbiljnu naučnu diskusiju? Postoje tri aspekta koja sam uočio. Jedan od njih je, kao prvo, da je studiju organizovala, pribavila kompanija koja namerava da sprovede operacije na našoj teritoriji, čija priroda može značajno da ugrozi životnu sredinu. To vam je kao da ja želim da radim nešto na vašem placu, a izvinite, ja ću da procenim da li će to vas da ošteti. To je do duše posledica naših pogrešnih zakona. Naši zakoni su napravljeni tako da idu više u prilog investitorima, ali o tome će verovatno više govoriti kolega advokat. Dakle, ako investitor organizuje izradu studije, prirodno je da će pronaći stručnjake koji će mu dati ishod takav da mu odgovara. Ako mu to ne pođe za rukom odmah, angažovaće nekog drugog, a nekakva eventualna negativna studija je vlasništvo onoga ko plaća, a to je investitor, i ona ne može zvanično doći do nas. Znači, prosto način kako nastaju te studije kod nas odmah budi sumnju. Znači, prosto ne mora, to rade ljudi koji nisu izvan konflikta interesa. Ali mi čujemo kao argument protiv ovoga što vi govorite, profesor Jović govori da je ovo zaista, osim što je najbolja studija koja je urađena u istoriji Srbije, da on kaže radio je mnoga istraživanja, ali da ovakva iskustva kakva je imao sa Rio Tintom, da nikakvog pritiska nije bilo. I da je sve rađeno samo sa željom da zaista struka potvrdi da ili ima uticaja na životnu sredinu ili nema. I potom imamo i premijerku koja kaže da ova studija zaista daje garancije da pre svega, naravno domaći stručnjaci, ali Evropska unija ne bi dozvolila da se ovde radi nešto što nije po najvišim standardima. Da li imate poverenje u to? Kolega Jovović sa Mašinskog fakulteta je nastupao, ja mislim, 14. juna na N1, gde mu je postavljeno pitanje, njegovo nastupanje me jako interesovalo, postavljeno mu je pitanje da ako je studija dobra, ako ona garantuje da će životna sredina biti zaštićena, da li on može da pruži uveravanja stanovništvu u okolini rudnika da njihovi strahovi neće biti ispunjeni, da ono čega se oni boje da se neće dogoditi, da neće doći do zagađenja životne sredine. Međutim, on nije dao potvrdu, on nije razuverio stanovnike. Tako da prosto, ako on sam kao autor studije ne može da tvrdi zainteresovanom stanovništvu da studija neće imati, ne studija nego rudnik, neće imati negativne efekte, onda to kod mene budi sumnju, a pošto je stvar ozbiljna, veoma ozbiljna. Ja preporučujem svakome ko nas sluša da dobro proveri sve činjenice, da dobro razmisli, jer da bi rasuđivali o tome da li će vas opljačkati, zatrovati, ne treba vam diploma. Tako da ja ne bih isključivao ni mogućnost da neko sa pravnom fakulteta može da govori o tim stvarima. Drugi razlog, što više stručan, što sumnjam da će eventualni rad rudnika biti prihvatljiv, je to što i ova studija, kao i predlog koji je razmatran 2021. godine, predviđa deponije na površini zemlje. Deponije su tempirane bombe.
one će polako trovati sve nas, a nekoga, ako ne nas, onda našu decu ili unuke, kod neke veće poplave i tako dalje, će jako, jako oštetiti. Vi imate etrurske deponije koji ispuštaju toksični sadržaj već 2500 godina. Vi imate deponije srednjevekovnih rudnika u Srbiji koji zagađuju životnu sredinu. Ako hoćemo da govorimo o najvišim standardima zaštite životne sredine, a to je upravo tema u vezi koje izgleda da žele da obmanu javnost. Ako govorimo o najvišim standardima, najviši standardi podrazumevaju da nema deponija na poljoprivrednom zemljištu, na šumskom zemljištu, nema deponija u blizini naselja. Da sad ne ulazim u detalje, ali imate rudnike u Kini gde praktično imate vraćanje u formi neke paste, ostatka, drozge, jalovine, u otvore ispod zemlje odakle je ruda iskopana. A ako imate nekakav višak tog otpada, to se isključivo odlaže u nekim pustinjama, barem 100 km daleko od naseobina, gde imate ljude ili gde imate poljoprivredne površine. Dakle, tvrditi da je projekat koji ima deponije u šumskoj oblasti, u oblasti poljoprivrednog zemljišta, u oblasti naselja, urađen ili će biti urađen po najvišim standardima zaštite životne sredine, je bezočna laž. I to je drugi razlog što... Ući ćemo u te detalje oko tih ključnih stvari, ali evo da pitam vas, šta je za vas sporno? Sporna je zakonitost. Dakle, ne postoje nikakve garancije koje kompanija daje javnosti, stručnoj javnosti, građanima Srbije. To ne proizilazi iz ovog dokumenta i šta više. Sama kompanija se ograđuje od davanja bilo kakvih garancija. Bilo kome, povodom bilo kog podatka i dokumenta u ovim nacrtima. I upravo zbog toga, na sva tri nacrta, na prvoj strani, u napomeni piše, citiram, ovaj nacrt nije rezultat, niti se zasniva na bilo kom dokumentu, a oni se pozivaju na 23.000 dokumenta. Radnji ili propisu, uključujući bilo koje rešenje koje nadležni organi donose u toku postupka, davanja saglasnosti itd. A u sljedećoj rečenici navode, ovaj nacrt i njegovo objavljivanje od strane Rio Sava Exploration ne može se smatrati eksplicitno ili implicitno kao poziv, ponuda, obećanje ili obaveza bilo koje vrste od strane Rio Sava Exploration, kao ni bilo koje druge zainteresovane strane. Druga zainteresovana strana može biti, na primjer, Vlada Republike Srbije. Druga zainteresovana strana može biti i Evropska unija. Ja ne znam koja bi treća zainteresovana strana bila vezana za ovo. Dakle, sama kompanija ne garantuje za tačnost jednog jedinog podatka u ovim studijama. Zašto je to važno? Moja kancelarija mesecima ili par godina unazad pokušava da dobije relevantnu dokumentaciju od nadležnih državnih organa, ministarstava, najčešće, ili nekih agencija, o poslovanju kompanije Rio Tinto, odnosno o dokumentaciji koju oni poseduju, a koja je vezana za primenjena geološka istraživanja i kasnije faze realizacije projekta. U tom smislu, kompanija odbija da dostavi bilo koji podatak vezan za svoje poslovanje i o tome se u pisanoj formi izjašnjava u postupku zahteva za dobijanje tih podataka od strane moje kancelarije. Citiraću samo par rečenica na koje se oni pozivaju. Ovo je vezano za zahtev za dobijanje lokacija, bušotina i topografsku kartu. Niko ne zna gde je tih 600 bušotina. Kompanija krije podatke o lokaciji bušotina. Sa obrazloženjem. Vi ste tražili da dobijete mapu, da vidite gde su te lokacije, gde se buši. Onda je Ministarstvo rudarstva i energetike poslalo dopis kompanije Rio Tinto, odnosno Rio Sava, da se izjasne na naš zahtev. U odgovoru oni navode sledeće. Imajući sve napred navedeno u vidu, jasno je da bi otkrivanjem traženih informacija za Rio Savu nastupile teške pravne, materijalne i druge posledice. Pazite, pravne posledice.
ako je Rio Sava ne bi bila u mogućnosti da otkloni ili nadoknadi, jer bi između ostalog Rio Sava potencijalno bila u potpunosti sprečena da pribavi dalja odobrenja potrebna za implementaciju projekta Jadar. I sad prevedite nam to na naš... Znači da kriju podatke o nezakonitom poslovanju. Možda kriju 300 bušotina iz kojih izlazi opasan rudarski otpad. Možda su bušotine van istražnih područja radili. Ko zna šta, ali oni sami navode da bi omogućavanje javnosti dobijanja tih podataka za njih potencijalno značilo nemogućnost dobijanja dozvola. I reći ću, oni imaju jedan šablon na neke druge zahteve koje smo dostavljali, pa recimo u jednom od svojih odgovora nadležnom ministarstvu kažu: Rio Sava dostavlja generalno obrazloženje zašto je neophodno uskratiti pristup bilo kojim traženim informacijama koje se odnose na bilo koje podatke ili dokumentaciju sačinjenu ili pribavljenu od strane društva u vezi sa izvođenjem geoloških istraživanja, nameravanom eksploatacijom i svim drugim aktivnostima preuzetim u cilju razvoja projekta Jadar. A u nastavku kažu... Ali dajte nam obrazloženje... Evo sad ću. Da, oni odbijaju da dostave bilo koju relevantnu informaciju o realizaciji projekta Jadar. Bilo kome. Sve drže kao poslovnu tajnu. Sva njihova dokumentacija, uključujući tih 23.000 podataka i dokumenata na koje se pozivaju, oni proglašavaju poslovnom tajnom. Zašto bi onda svoju poslovnu tajnu unosili u tekst nacrta, ako u samim nacrtama, u studijama, kažu da ne garantuju za istinitost i pouzdanost tih informacija? Ja imam pravo da verujem da ni jedan validan podatak nisu uneli u ovu studiju, jer oni sami ne preuzimaju obavezu da je unesu. Još jedna vrlo važna stvar. Nije 100 eksperata, ne znam koliko fakulteta, ne znam koliko instituta. Nisu oni autori studije. Autori studije je radni tim kompanije Rio Tinto na čelu sa šefom tog tima, gospodinom Jovovićem. I on je to sam rekao i u javnosti. A kompanija ima pravo da koristi podatke dobijene, to su pozadinski dokumenti, dobijene od strane ovog, onog ili ne znam kog fakulteta i institucije. Zašto je to važno? Zato što oni nisu uopšte u obavezi da integralno prenesu sadržinu tih studija, koje je za njih radio neko treći. Ali evo, samo da vas pitam u ovom delu još to. Dakle, pojavio se slučaj profesora Đorđevića sa... Koji je tačan fakultet? Poljoprivredni fakultet u Beogradu. Dakle, to je, ako se ne varam, vaš klijent. Jeste. I profesor Đorđević je pronađen negde kao jedan od potpisnika u tom dokumentu da je on nešto učestvovao u toj studiji. On nije učestvovao u toj studiji. Profesor Đorđević je šef katedre za pedologiju Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. A Rio Tinto je angažovao Poljoprivredni fakultet da uradi pedološku studiju za njihove potrebe. U toj dokumentaciji, ja sam to dostavio javnosti, pojavljuje se ime profesora Đorđevića kao šefa katedre, kao jednog od lica koja će raditi terenska istraživanja. Dakle, on nikada nije radio na toj studiji, niti mu je ponuđeno da radi. I ja sad kažem, imajući u vidu da kompanija krije imena stotinak profesora, naučnih radnika i tako dalje koji su radili, koliko među njima ne zna, koliko tih ljudi ne zna uopšte da je negde u nekoj studiji upisano? To niko ne zna. I reći ću vam samo još jednu stvar. Prikrivanje informacija o profesorima Beogradskog univerziteta koji se za potrebe primene zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja smatraju službenim licima je duboko protivzakonito. Dakle, niko, pa ni kompanija Rio Tinto, ne može te podatke da proglasi poslovnom tajnom, jer su oni javne ličnosti, uslovno rečeno, u nekom smislu. Jel? Ali postoje rešenja Poverenika za informacije od javnog značaja gde je to eksplicitno navedeno. Dakle, oni se smatraju za potrebe primjene zakona o slobodnom pristupu državnim službenicima, pa ne možete proglasiti poslovnom tajnom ime nekog ministra. I sad, gospođo Đorđević, da vas pitam ovo. Jedna od stvari koja s jedne strane deluje ubedljivo, a to je kad se kaže ovo je neverovatna studija kakvu nismo imali, evo je 6 godina se radilo,
2000 strana. Izvolite pa pročitajte tih 2000 strana, a kad to pročitate, onda ćete biti kompetentni zaista sagovornici da pričate o tome. Evo, pitam vas otvoreno, jeste pročitali tih 2000 strana? Pa vidite ovako, studija uticaja na životnu sredinu je izuzetno multidisciplinarna. Znači, ne može jedan ekspert to da uradi i da razume jedan ekspert sve. Znači, svako može svoj aspekt u toj studiji da razume. Ta studija mora da sadrži tehnološke parametre, mora da sadrži mašinske parametre, mora da sadrži podlogu, mora da sadrži meteorološke parametre, mora da sadrži vodoprivredne, odnosno režim voda na terenu. Da ostanemo na zaštiti životne sredine. Vode, vazduh, zemlja moraju da se zaštite. Znači, ono što nudi kompanija ne štiti ni vode, ni zemlju, ni vazduh. Sam kolega Jovović je radio, ja sam videla raniju njegovu studiju gde je on radio modeliranje prostiranja zagađujućih supstanci od tog rudnika i od tog postrojenja. Supstance koje je naveo u tom svom radnom delu su kiseline, sumporna kiselina, hlorovodonična kiselina, znači to su dve kiseline koje će se koristiti u procesu. Iako me osporavaju godinama da sam izmislila nekakve pare kiselina, sam kolega Jovović ih navodi, prašinu, buku, naravno buka će biti jedna od ključnih problema na tom prostoru. Prašina nije obična prašina, ta prašina je toksična prašina jer ona potiče od rude i potiče iz procesa koncentracije rude, transporta koncentrata, transporta ovog otpada do deponija, jalovina. Tako da ta prašina je rizična jer je postrojenje planirano u neposrednoj blizini 20.000 ljudi koji žive oko polja Jadar. Znači, to su mala rastojanja za prenos toksičnih supstanci vazduhom, jer se toksične supstance vazduhom prenose desetinama, stotinama, pa i hiljadama kilometara od mesta. Ali ostanemo sad... Vode su ugrožene. Ali da ostanemo na ovoj sumpornoj kiselini, ja sad pokušavam da ostanemo tim tačkama koje su najčešće u javnosti i koje naravno na nacionalnim frekvencijama ljudi slušaju svaki dan. I to se pominje, ta sumporna kiselina, kao nešto što je velika manipulacija sa strane vas i ostalih ljudi iz struke koji to osporavaju. I kaže se da sumporna kiselina naravno jeste otrovna, ali da je na taj, dakle citiram autore ove studije, da je to jednako otrovno kao što je domestos otrovan, kao što je benzin otrovan, ali da to zapravo nema nikakve opasnosti da će ta isparenja otići u vazduh. I da je to prosto, su nađeni svi modeli koje će to sprečiti i da će veću štetu napraviti po isparenje u vazduh. Radnici koji budu dolazili svojim lošim automobilima na ove iskopine nego sama sumporna kiselina. Šta vi sad kažete na to? Pa evo ovako, domestos je jedna litra nečega u kojoj postoji jedan mali deo neke hemikalije koja je opasna. Domestos je nešto što se ne koristi svaki dan. Znači, vi jednom nedeljno perete svoje kupatilo ili svoju kuhinju. Ne verujem da to češće radite. Kiselina koja bi se koristila u Jadru je 1100 tona dnevno. Količine koje su potrebne za projekat Jadar se ne proizvode u čitavoj Srbiji. Te proračune je uradio jedan od naših najboljih hemičara današnjice, profesor Nenad Kostić. Ta kiselina mora da se transportuje. Odakle će se transportovati? Našim prugama gde, evo, nedavno je opet došlo do isklizavanja vagona sa sumpornom kiselinom u Boru. Znači, svaka 15. se malte ne prevrne. To su opasne supstance.
da li oni planiraju da sagrade i fabriku za proizvodnju sumporne kiseline, to ne znamo još uvek. Možda Sreten nešto zna, napominjao je da se u Valjevu planira fabrika za proizvodnju sumporne kiseline. Tako da je to vrlo jedna rizična cela ta konstrukcija za predeo koji je živ, koji je u savršenoj harmoniji sa prirodom, gde ljudi i priroda jako dobro funkcionišu, gde je obilje podzemnih voda, tamo postoje tri nivoa podzemne vode, Jadar zahvata takozvani Drinski aluvion koji se proteže od Drine do Save ispod Mačve i on obezbeđuje vodu za kvalitetnu poljoprivredu u Mačvi i u Jadru. Iako je pre dve godine recimo suša uništila useve u Srbiji, tamo je sve najnormalnije raslo i funkcionisalo upravo zahvaljujući toj plitkoj kvalitetnoj podzemnoj vodi. Postaviti tako rizična postrojenja, otvoriti rudnik na tom mestu, neminovno će doći do zagađenja te podzemne vode. Ona je znači povezana ispod Jadra i ispod Mačve. Zagađenje će difundovati. Tako da rizici su ogromni. Ali evo, kad vi pažljivo slušate i gospođu Đorđević i kad pažljivo slušate sve na ovu temu i vi ste govorili o toj velikoj opasnosti i o katastrofi ako se to desi i o uništavanju biodiverziteta. Oni sad kažu ne, to nema nikakve opasnosti. Opet su se našli modeli kako će to da se sredi i da rudarenje zapravo ne pravi nikakvu veću štetu po biodiverzitet nego, na primer, izgradnja dečeg igrališta i da postoje mere i koje se navode u studiji gde će biti napravljene kompenzacije, naravno sad mora da se poseče neko drveće, ali bit će to sve okej. Je li vam to deluje uverljivo? Hajde da razmišljamo i govorimo razumno. Hajde da primenimo logiku koju sigurno imamo i pradeda Nikodim krajem 19. veka. Da li očekujete od nekog ko dobro zarađuje na rudarenju, na prodaji mineralnih resursa, bud zašto, a uz devastaciju životne sredine. Da li očekujete od njega da vam on kaže da će to biti opasno? I moram još nešto da vam nećete zameriti da kažem. Ako se bavimo temama koje su prisutne u javnosti, rizikujemo da gubimo dosta vremena, zato što čitav niz propagandista sa jedne ili druge strane, režimski, kompanijski, imaju zadatak da stvore jedan diskurs u javnosti koji će postepeno skrenuti, da kažem, diskusiju na nekakve teme koje su ćor sokak i postoji rizik da izgubimo glavnu veliku sliku. Ako mi dopustite, ja bih vam rekao kako ja to vidim. Veoma sam zabrinut. Ogroman je pritisak na politički zapad da dođe do minerala. On ne može da dođe do njih. Zato što države kakva je Kina su počele da dominiraju ne samo svojim teritorijama, nego i u Africi i u Južnoj Americi. Zelena agenda traži 7 do 10 puta više kritičnih minerala koje je teško nabaviti. Veliki je pritisak na zemlje u kojima nemate razvijene institucije, u kojima ne funkcioniše regulativa, u kojima imaju visok indeks korupcije, da prihvate da se obavi rudarenje na tradicionalan i jeftin način, ne takozvano zeleno rudarenje, rudarenje bez deponija, ne bi li ostvarili što je god moguće veći profit. I boga mi, ja mislim da je situacija mnogo kritičnija. Rudnik Jadar je jedan od njih, ja se njega bojim, jer je to noga u vrata. Ako pogledate mapu Srbije, vidjet ćete da na teritoriji uže Srbije planirano je barem 40 rudnika kada sam ja zadnji put pogledao. To praktično znači, da to kažem ovako, u nekakvim vremenima stradanja nastalo je neko zlokobno proročanstvo kako ćemo se svi skupiti ispod jedne šljive. Toliko će nas ostati. E sad hoće da zatruju koren toj šljivi. Tako da nećemo imati tu šljivu. Nažalost, svi mi, i tu uključite i mene,
polako tonemo u nekakav hedonizam, u nekakav potrošački mentalitet. Gubimo osjećaj za zajednički interes, nedovoljno smo povezani, mislimo da se to događa nekom drugom. Nije bitno ako su nekom upali na imanje i počeli da mu buše nekakve rudarske bušotine. Nije bitno ako postoji zakon gde na zahtev istraživača mogu da vam urade eksproprijaciju vaše imovine. Mislim da moramo da se probudimo, jer živimo u vremenu gde naivnost i lakovernost, verovanje političarima, propagandistima, verovanje naučnicima koji su napravili moralne kompromise, više neće samo da nas dovede u tešku situaciju da imamo neki lakši posao. Nećemo imati gde da živimo. Neće nas biti. Dakle, krajnje je vreme da se mrdnemo. Ono što mene ohrabruje, to je što postoji pokret mladih ljudi. Čuo sam da grupa studenata 25. valjda želi da pođe pešice do Loznice, a 28. na Vidovdan u Loznici će biti skup ljudi koji su zabrinuti i ja nameravam da im se pridružim. Dakle, mi imamo problem, pritisnuti smo sa više strana što se tiče naše vlasti. Ona je očigledno malo izgubila na rejtingu i mora malo više da se oslanja na mentore izvan zemlje, mora da bude malo poslušnija. Kompanija je vrlo agresivna, verovatno i ovaj deo kompanije koja je ćerka kompanije u Srbiji, jer još uvek nije ostvarila zadatke. Nije u pitanju litiju. Srbija treba da se pretvori u rudnike koji će snabdevati baznu hemiju, koja će snabdevati borate. Čitava površina Srbije rizikujemo da praktično bude nepodesna za život. A Srbija je zemlja, ja mislim da je prva u Evropi po smrtnosti zbog zagađenja životne sredine, deveta u svetu. Ako pogledate podatke, mislim da je jedna poslanica Irena Živković koja se poziva na Institut za javno zdravlje. Ona kaže, u Boru svaki četvrti čovek ima kancer. Dakle, to su ozbiljne stvari. To nije fudbalska utakmica, znate, pa sada navijate za jednu ili za drugu stranu. Moramo se angažovati i uraditi sve što je u skladu sa zakonom da sprečimo da nam se dogodi ono najgore. Ali kad govorite da ne smemo biti naivni, a kad dobijate te vrlo jednostavne i jasne poruke, i evo i vi kao dakle, čovek kome je energetika, životni poziv, i kad dobijete to, pa dobro, vrlo jednostavno, hoćemo li mi iskoristiti našu šansu, litijum je naša nafta 21. veka, hoćemo li mi da propustimo šansu da u narednih 10 godina ponovimo taj norveški san? To su propagandni pamfleti, ali ako već pitate, hajde da pričam. Kako bi mogao čovjek, zašto je čovjek naivan ako kaže, aha, pa vidiš da stvarno je to budućnost. Evo kako. Električni automobili i litijum, hoćemo li mi da biramo ili da budemo uvoznici ili izvoznici i da li sad ovde sedi neko troje koje stoji nasuprot velikom progresu? Ja apelujem na sve da se informišu, da čitaju. Do informacija ćete lako doći. Automobil sa litijumskim baterijama ne sme da se ukrca na brod u Norveškoj. Ne sme da se transportuje brodom. Automobil sa litijumskim baterijama može da napravi velike katastrofe, pogotovo ako se to dogodi u nekom tunelu. Mi danas imamo nove vrste baterija. To možete da vidite po tome da je interes za litijum opao, da je cena litijuma dramatično opala. Jedina nada koju mi imamo, po meni, je da će ta manja cena litijuma koja pada, umesto da raste, što bi propagandisti želeli da kažu, da će dovesti do toga da, daj Bože, kompanija koja nas pritiska opstane. Međutim, šta još treba reći vezano za litijum? Jednog dana, kada svet bude manje ratova, kada se bude više bavio naukom, nastavit će neka istraživanja koja su praktično, grubo je reći, ali zaustavljena. To su istraživanja u polju fuzije. E sad, ne bi ulazio u detalje sada, ali gorivo za fuzione elektrane biće litijum. Ali to će se dogoditi za 30 godina. Domaćin u kući bi rekao,
umjesto da prljam svoju životnu sredinu, jer još uvijek nije zaživala u potpunosti tehnologija green mining, ja ću da sačuvam svoj litijum. Treba će mi, daj Bože, za 30-40 godina, ako ne meni, moje deci i unucima, on će tada biti neuporedivo skuplji. A umeđu vremenu, ako mi zatreba litijuma, gledat ću da to kopam u nekoj zemlji trećeg sveta. Upravo tako razmišlja Evropska unija. Evropska unija intenzivno istražuje svoje izvore litijuma, ali vrlo oprezno ne kreću da to eksploatišu. Gledaju, za sad nek se to eksploatiše sa starim tehnologijama u Srbiji. Ako mogu da se samo nadovežem na sagovornike. Kada govorimo o problemu ogromnog korišćenja sumporne kiseline i nekih drugih opasnih i štetnih materija. I kada govorimo uopšte u projektu Jadar, bilo bi pogrešno da projekat Jadar posmatramo izolovano. Na 40 km vazdušnom linijom je potencijalni projekat Valjevo. Valjevo je, pored Jadra, mesto na kome je do sada izbušeno 52 bušotine. Kompanija Eurolitium je to radila. Također se radi o ležištu bora i litijuma i kompanija se već uveliko promoviše i pojavljuje u dokumentima evropskih političara i zvaničnika kao najperspektivnije ležište bora u Evropi. Dakle, ono što je važno i što ja tvrdim već godinama unazad, jeste da je ideja da se formira po uzoru na Bor i Majdanpek lozičko-valjevski rudarski basen. Postoji mnogo razloga, odnosno mnogo dokaza za to. Svi ovi infrastrukturni projekti koji od Ibarske magistrale preko Valjeva vode do Loznice, u dokumentima vlade Republike Srbije piše za potrebe budućih velikih projekata. Dakle, brza saobraćajnica od Valjeva se nastavlja do Loznice. Visokonaponska mreža od Valjeva se nastavlja do Loznice, do ogromne trafostanice u samim Nedeljicama. Ova mreža gasovoda, također, Loznica ima svoj gasovod koji vodi od Šapca do Loznice. Od Valjeva ide veliki gasovod do Loznice. Ogroman ga, trenutno je masovna eksproprijacija zemljišta u toku. Sve se to radi da bi se povezala ova dva basena. Ono što je bitno, ako u Loznicu treba da stigne 1100 tona koncentrovane sumporne kiseline dnevno, kroz Valjevo mora da prođe oko 2500 tona. 1000 i nešto tona za budući projekat Valjevo i još 1000 i nešto tona do Loznice. Međutim, iz dokumentacije kompanije Eurolitium, koja nije nikada obelodanjena u Srbiji, ali sam ja dobio iz Kanade, u njihovim studijama za dve godine za redom, projekat Valjevo je projekat površinskog kopa površine 32 kvadratna kilometra. Istražno područje se završava, zadire u deo naselja Valjeva, u deo naselja koji se zove Peti Puk. Dakle, onda Valjevci kažu pa to je nemoguće da rudnik uđe u Valjevo. Ja kažem, ako mislite da je nemoguće, idite u Majdanpek. Onda ćete videti da je na 30 metara od glavne autobuske stanice, od 150 metara od hotela i policije i opštine, grotlo dubine 800 metara. Dakle, suština je u tome da ako prođe projekat Jadar, u narednih par godina će biti otvoreni projekat Valjevo. To je put bez povratka. I sad kad neko kaže, kao što se govori, evo, nedelju dana intenzivno, ali i godine unazad, ovo je sad skandal od emisije, vi sada zastrašujete građane, iznosite neproverene stvari i da izađemo sa logičnim pitanjem, pa dobro, ali kako je to moguće? Kako bi neka vlast, kako bi neki stručnjaci učestvovali, dali svoj potpis u tome, pa oni će živeti tu, oni će, njihova deca će živeti tu. Kako bi, zar sama ta stvar ne kaže, ma ovo su teorije zavere koje nemaju veze? Ja bih rekao ovako. Dakle, mi ne znamo imena naučnika koji su učestvovali. Verovatno neki naučnici ne znaju da su na listi tih imena i ja očekujem da će u nekom narednom periodu sigurno jedan broj časnih ljudi, poštenih, koji su možda i učestvovali u izradi ovih dokumenata, izaći i reći možda da to što je navedeno u ovoj studiji ne odgovara onome što su oni radili. Ali ajde da ostavimo to po strani. Ima jedna druga stvar. Malo pre sam spomenuo gospodina Jovovića, koji je šef ovog projekta.
On je šef projekta za izradu studije uticaja na životnu sredinu. A prema podacima iz njegove biografije koju sam ja danas skinuo, stoji da je profesor Aleksandar Jovović stalni član tehničke komisije za ocenu studije uticaja na životnu sredinu na nivou Republike Srbije, grada Beograda, pokrajine i još 4 lokalne samouprave. I sad se ja pitam, nažalost, profesor Jovović nije tu, ali mogli smo to da raspravimo. Da li je on angažovan zato što je vrstan naučnik ili zato što je član tehničke komisije za ocenu projekata, pa i ovog projekata koji će pre ili kasnije, ako uopšte bude došlo do toga, morati da dođe do tehničku komisiju. Možete li zamisliti koliki je korupcioni potencijal ovakvog stanja? Da, ćemo... Možemo li da, da ne govorim o potencijalu trgovine uticajima u ovakvoj situaciji? Ostavit ćemo taj raspad, sigurno sam, u saopštenjima koje će stizati narednih dana. Ali evo sad da vas pitamo ovo. Kad se ovako govori i kad se govori ta jedna velika slika, a sa druge strane imamo svu, da li upotrebu ili zloupotrebu svih resursa, institucija, medija i čega god hoćete. I kad se kaže, ne, sve o čemu vi govorite, sve nije tačno. Dakle, evo, dobili smo tu formulaciju da je projekat Jadar ekološki friendly. Dobili smo formulaciju da nema, da sada imamo sve dokaze u toj studiji, da nema, da je potpuno moguć i ne da je moguć, nego sasvim dobar taj suživot, dakle, ljudi, poljoprivrede, rudnika, hrane i da nema turizma, da nema ni jednog razloga za unošenje panike. Da li vam pada na pamet da su zaista, da je nauka napredovala, da su metode napredovale i da su ti stručnjaci našli modele gde razume se da postoje rizici, ali da su ih oni predupredili? E pa evo vidite, ja dolazim iz nauke i prvo što sam uradila, znači kad sam došla do informacije da se tamo sprema nekakav rudnik litijuma i da ljudi postaju zabrinuti, pošto sam naučnik, prvo sam pogledala naučnu literaturu, poskidala radove koji se odnose na uticaj rudnika litijuma na okruženje. Oko 2500 naučnih publikacija u vrhunskim svetskim naučnim časopisima je objavljeno na tu temu. Mnogi od njih sam pročitala i svi do jednog apostrofiraju rudnik litijuma kao najgori vid eksploatacije, jer litijum se eksploatiše iz slanih ploča u pustinji Atakama na tromeđu Argentine, Bolivije i Čilea, gde je inače 70% svetskih rezervi litijuma i gde je najlakša do sada, najlakša eksploatacija litijuma, a rudnici su otvoreni u pustinjama Australije, Kine, američke pustinje, udaljeno od naseljenih mesta. Ono što posebno apostrofira svaki naučni rad, to je enormna potrošnja vode za preradu te rude, za ekstrakciju litijuma, generisanje enormnih količina otpadnih voda, toksičnih voda i posebno kažu da iako su rudnici, otvaranje rudnika naročito nepovoljno po životnu sredinu, to će se raditi i na malim ležištima i tamo gde je eksploatacija jeftina. Jeftina je eksploatacija kod nas jer je niska rudna renta. Evo, mogu samo da napomenem da sam pre oko 2 meseca bila u Čileu na nekoj naučnoj konferenciji i tamo sam saznala, kod njih je
prva privredna grana, eksploatacija bakra, da je rudna renta za bakar i zlato u Čileu 48%, dok je kod nas 3%. Mi smo rudnik u Boru dali kompaniji Zijin za 3%. Oni su otvorili novi rudnik. Iz tog rudnika vade zlato i bakar, čije koncentrate voze za Kinu, a kod nas dovoze koncentrate koji su najgore kvaliteta, kupujući ih na berzi, najjeftinije i koji su opterećeni ogromnim količinama toksičnih elemenata koji u preradi završavaju u vazduh i populacija Bora, o čemu je akademik Vukosović malo pre i govorio. Populacija Bora već 7 godina diše bukvalno koktele otrova. Prema tome, znači, jeftina proizvodnja podrazumeva nisku rudnu rentu, podrazumeva nebrigu o životnoj sredini i ako jeftinu radnu snagu. Ako je već tako u Srbiji, onda sve kompanije koje žele da rudare hrle u Srbiju, a naša vlada, odnosno naša država je pre nekoliko godina donela novi nacrt prostornog plana Republike Srbije, gde kaže da do 35. godine treba da se otvori još 40 rudnika i izdala oko 200 istražnih prava stranim kompanijama da pretražuju minerale širom cele Srbije i po novom zakonu o rudarstvu onaj ko nađe bilo šta ima prvenstvo prava eksploatacije. Znači, sa takvim pristupom bojim se da ako se ostvare svi ti projekti i ako se otvore svi ti rudnici, pa neka i pola od toga se otvori, da naša zemlja više neće biti mesto za život. Fizički neće biti mesto za život. E sad, da li to spada u to što govorite naivnost? Da li bi naivnost bila da poverujemo u tu ekonomsku dobit? I da kad se govori to 180 miliona evra godišnje rudna renta i za 10 godina ne znam kolike plate i tako dalje. Je li naivno poverovati u to? Ja ću kokatom da pozovem slušalci da se zainteresuju i da sami to istraže. Postoji dokument engleske kompanije Ergo Strategy Group koji je angažovala rudarska kompanija Rio Tinto. Taj dokument je dostupan. U dokumentu piše da će posle perioda incentives, neke vrste subvencija koje su očigledno obećane, dakle mi ćemo za kopanje litijuma dati subvencije, kad taj period istekne, država Srbija će po osnovu taksi i rudne rente dobijati 184 miliona eura godišnje, dakle oko 2,5 puta manje od prodajne cene malina iz 2021. godine. Ne možete mi zameriti da pokušam da donosim zaključke na osnovu prethodnih iskustava. Prethodno iskustvo rudarenja u Srbiji je Zijin Copper, Zijin Mining u Boru. Prema podacima koje je načinio dostupnim profesor, penzionisani profesor Velizar Stanković, koji je stručnjak za rudničke vode, zbirna rudna renta za ove dve kompanije u Boru, Zijin Copper i Zijin Mining, u 2021. godini je 13,6 miliona eura. Imajte u vidu da se proda od 200.000 do 250.000 tona bakra, koji sa današnjim cenama treba proveriti, sigurno vredi 1,2-1,3 milijarde. Tako da, apropo ovog što je koleginica rekla, mi smo obavešteni da je rudna renta 3%, što je premalo. Međutim, ono što zaista dolazi u kasu je svega 1%. Tako da nije problem što mi prodajemo mineralne resurse, što je malo sramota, to rade samo jako, jako siromašne i nesposobne zemlje sa nesposobnim rukovodstvom. Nego je sramota što mi to dajemo u bescenje. Znači, osnovni je problem da sve ono što ćete vi da čujete, milijarde eura u budžetu, mi ćemo da postanemo proizvođači električnih automobila. Mislite da će vam Evropa dozvoliti monopol nad električnim automobilama i baterijama?
Evropska unija ima svoje interese. Njihov interes je da naši minerali uđu u Evropsku uniju. Ali ne i mi. Njihov interes nije da garantuje čistu životnu sredinu u Srbiji. Čak zli jezici kažu naprotiv. I sad da razumemo i da deluje da je vrlo jasno, lako razumeti šta je interes Evropske unije, ali šta je naš interes? Pa, mi smo zemlja koja nema suverenitet i imamo već duže vremena, ne samo ovu vlast, već nekoliko decenija, imamo vlast koja je uslovljena sa strane, tako da mora da radi u interesu stranaca. Naši zakoni se donose tako da odgovaraju stranom investitoru, a ne građanima Srbije. Naši zakoni, ako pogledate zakon o rudarstvu i rudarskim istraživanjima i geološkim istraživanjima, kaže da ako dođe neki istraživač pa nešto pronađe, on može uz pomoć naših vlasti da uradi eksproprijaciju vaše njive. Znači, oni imaju apsolutni privilegije. Mi ne možemo da napravimo ono što je normalno. Ako hoćete da eksploatišete rude, vi napravite tender, pa vidite ko će da vam da bolju ponudu. Ne, mi smo napravili zakon koji je takav da praktično onaj ko prvi zabuši, on ima pravo. I sad evo da završim ovaj krug, ali evo samo da vas zamolim sad, i sad sve ovo kada ispričate, šta mi radimo? Ako je sve ovako kako vi govorite, ako je interes Evropske unije da dobiju naš mineral, ali ne i nas, i ako je sve tako jasno, šta je naš interes? Šta je interes naše vlasti? Mi smo deo Evrope. Mi ne možemo da pobegnemo iz Evrope. Problem je u tome što je Evropska unija stariji brat koji nema empatiju i koji voli da nas često tuče i da nam krade stvari i da nas dovodi u tešku situaciju, ali mi ne možemo iz Evrope da pobegnemo. Ja mislim da ono što treba raditi, ono što ću ja da uradim na Vidovdan, otići ću u Loznicu. Dobro. I evo samo... Pa ja bih se samo nadovezao. Tako je, tačno je. Dakle, svi propisi u sektoru energetike, rudarstva, eksproprijacije i tako dalje se već godinama unazad dizajniraju isključivo u interesu rudarskih kompanija. I onda, kada odete na kongres rudarskih kompanija, koji je vidljiv preko interneta, onda tamo čujete pohvale na račun takvih zakona, gde se kaže da su to najbolji zakoni na svetu, ali ti zakoni direktno uništavaju sistem zaštite životne sredine i sistem zaštite zdravlja u ovoj državi. Oni su direktno suprotstavljeni važećim postojećim zakonima u zaštiti životne sredine. I kada akademik Kukosavić priča o ovom dokumentu Rio Tinta i o potencijalima o budućoj rudnoj renti, koliko ćemo ostvarivati od poreza i tako dalje, samo u jednoj rečenici. Taj podatak se pre svega odnosi na moment kada realizacija ovog projekta bude u svom najvećem zamahu i kada isteknu subvencije koje Republika Srbija daje Rio Tintu da rudari u Srbiji. Taj podatak se odnosi i na lokalnu samoupravu. Lokalna samouprava u Loznici će dobiti sredstva od toga tek kada ovaj projekat bude u najvećem zamahu i kada isteknu subvencije. Moram da vam kažem samo jednu rečenicu. Do sada je kompanija potrošila preko pola milijarde evra. Planira da ukupno uloži još 2,5 milijarde ili 2 milijarde. Neka je to uslovno rečeno 3 milijarde evra. Po zakonu o naknadama rudnoj renti, da kažemo, Srbije, rudna renta za ovaj konkretan slučaj, kada se osim rudarenja radi i o preradi, iznosi 5% od neto prihoda kompanije. Taj zakon definiše i šta se smatra neto prihodom. To je suštinski profit. Ugrubo, profit. A znate ko obračunava i iskazuje neto prihod? Sama kompanija. Dakle, ako imate kompaniju koja počinje da rudari sa 3 milijarde duga, tereta, prema svojoj matičnoj kompaniji Rio Tinto, onda će oni, kao što se to inače radi i u svetu i kod nas pogotovo, biti u poziciji da sledećih 20 godina ili 30 godina iskazuju gubitke. I na taj način Srbija od toga neće imati jedan jedini evro po osnovu rudne rente. Kada takav zakon napravite, kada date kompaniji da sama odlučuje o tome, pa naravno da ne postoji nikakav interes, nacionalni interes da se u to ulazi. I o tome svemu postoje dokazi. Zakoni to regulišu, postoji dokazi u dokumentima kompanije Rio Tinto. Hvala vam, ovde prema.
pauzu i vidimo se uskoro. Da, manipulacija, to je, čini se, reč koja bi važila za celu ovu nedelju, a ne samo za ovu nedelju. I hajmo da vidimo ništa novo, dakle, nemamo da vam kažemo. Imamo da vam kažemo da se koriste stare metode, da smo se po svojoj prilici mi pokazali takvi da nema ni potrebe za nekom kreativnošću i originalnošću. Dakle, hajde da sakrijemo sve velike teme i da se oprobamo starim metodama. Šta je uvek palilo? Hajde da pričamo o tome kako je predsjednik ugrožen. I recimo da kažemo da nema dileme i da je verovatno predsjednik u opasnosti. Ali šta je tačno smisao da nas o tome obaveštavaju sa nacionalnih frekvencija i zašto bi svaki građanin znao o tome? I je li posao građana da štite predsjednika ili službi koji ovu temu ubacuju u medije? Predlog broj 1. Ja stičem utisak da javnost nije zaista bila svesna, niti je danas svesna koliko opasnost preti po život Aleksandra Vučića. Mm-hmm. To je stalno opasnost. Mogućno što se to relativizuje i banalizuje u javnosti. Da, ali zato što je to unapred smišljen plan. Posle objavljenih prepiski između vođe takozvanog kavačkog klana Radoja Zvicera i njegovog saradnika iz crnogorske policije Ljuba Milovića, predsjednica Skupštine Ana Brnabić izjavila je da javnost nije svesna kolika opasnost po život preti predsjedniku Srbije. Nastavljamo naše ovo jutro. Nova tema pred nama. Srpski neprijatelji kreću u brutalnu kampanju protiv predsednika i njegovog okruženja. Uz šefa države na udaru su i članovi njegove najuže porodice, premijer Miloš Vučević, potpredsednik vlade Siniša Mali, direktor BIA Vladimir Orlić i predsednica Narodne skupštine Ana Brnabić. I da vidimo kakav su tretman dobile ove teme o kojima večeras govorimo i kako se manipuliše na nacionalnim frekvencijama, predlog broj 2. Nije se vlast odrekla kopanja litijuma uprkos poništavanju ugovora sa kompanijom Rio Tinto. Mi ćemo svoje braniti, pravo privatne svojine je svugde neprikosnoveno. Rudnik litijuma kompanije Rio Tinto mogao bi u Srbiji da bude otvoren 2028. godine, kaže predsednik Srbije za britanski Financial Times. I bit će to, kaže on, ključna promena za Srbiju i region. Ako je mi dozvolimo, poručuju aktivisti i meštani Gornjih Nedeljica, borbu kroz institucije, a ako treba ponovo i na ulici, najavljuju iz ekološkog ustanka i pokreta Kreni promeni. Da li Srbiji treba rudnik litijuma, šta vi kažete? Treba, apsolutno nije potrebno. Mogu da kažem, ako predsjednik hoće to, tako nek uradi, on je pametniji. Ja ne mogu da se složim sa idejom da je ovo nešto što donosi napredak Srbiji. Ovo će imati fatalne ekološke posledice. Ovaj dokument, takozvani nacrt, što nije kvalitetna studija o proceni uticaja na životnu sredinu, i ne može biti osnov za neki javni dijalog. Pomogao nam je da shvatimo da će biti uništeno jako mnogo zemljišta, a osnovni rizici za podzemne vode, za površinske vode nisu otklonjeni. I takođe nije eliminisan onaj strah koji smo svi osetili kada je najreprezentativnija srpska ekspertska ekipa vezano za biodiverzitet konstatovala da će biti izbrisana mreža života. Na studijama je radilo preko 100 stručnjaka. Na studijama se, što domaćih, što stranih, i 40 univerzitetskih profesora. Na studijama se radilo preko 6 godina. I osnov za te studije jesu brojne prethodne studije koje su urađene i preko 20.000 analiza koje su urađene, koje su modelovane itd. Ako mi razmišljamo o projektu koji može da ugrozi kvalitet vode u priobalju Jadra, potencijalno da ugrozi Drinu, Savu i da nam dođe do Beograda svo to zagađenje, mi onda treba da se plašimo šta će biti sa 2,5 miliona ljudi i vodosnabdevanjem. Evo, prvo pitanje, odmah šta nam kažu studije? I šta su zaključci? Studije kažu, ajdemo u jednoj rečenici, Znači da rudnik
poljoprivreda, turizam i stanovništvo mogu zajedno da žive vrlo dobro. Što, dakle, onda nije u skladu s ovim... Znači, nema ekoloških problema u tom... Nema problema, dobro ste rekli, tako je. Ima uvek uticaje, ali nema problema. Zašto onda političari govore da može imati dalekosežne negativne posledice po životnu sredinu? A hoće li biti isparenja sumporne kiseline u vazduhu? Ne, za to nam nije trebala čak ni studija. Za to nam čak nije trebala studija. Niko ne bi gubio vreme da piše ovoliko da bi to opovrgao. Oni su govorili da će ta deponija dovesti do zagađenja vodotokova u čitavoj Srbiji, malte ne, do Dunava i Save i do ušća u Crno more, malte ne. Besmislena je ta priča, ali... Aktualni politički tema, ujutro razgovaramo sa marketinškim stručnjakom, Nebojšom Krstićem i narodnim poslanikom Dejanom Bulatovićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobrodošli. Nagledali smo se zloupotrebe tragedija u Ribnikaru i u Nedeljicama, u Ribnikaru i u, ovo što se kaže, naravno, i u Duboni, jel tako, i u tom delu Srbije, Srbija protiv nasilja, raspala se na paramparčatke oko izbora, bojkot izbora, a sada, kažu, eto, njihova ta štampa i mediji, koji su valjda politička batina za njih, taj deo opozicije, ujedinjenje oko ekologije i oko Rio Tinta. To je novi, sada, nova tačka za njihovo okupljenje. Jeste, to je nova tačka zloupotrebe. Odnosno, nije ona toliko nova, ona je već bila formulisana. Ali sad je nekako došla na red. Ali sad i ovi stručnjaci koji dolaze tamo govore, to je sad prilika da oko toga napravimo temu. A Zoran Lutovac je veliki stručnjak za ekologiju i za litiju. Pa ne znam da ste primetili. Ja tamo, ne gledam televizor, gledam, pratim na mrežama šta pišu, naslove. Dakle, tamo dolaze neverovatni likovi koji veze nemaju ni sa ekologijom, ni sa rudarstvom, ni sa litijom, koji govore opširno, iznose svoje stručno mišljenje o rudarenju gruda litijuma. Dakle, a veze nemaju s tim. Dakle, predaje ekonomiju i to loše ili, ne znam, desete stvari. Financial Times objavio je pismo koje je potpisalo više od 40 stručnjaka i organizacija civilnog društva iz Srbije. Povodom objave članka u tom listu 17. juna pod naslovom Srbija spremna za zeleno svetlo rudniku litijuma Rio Tinta. U pismu se navodi da članak pokazuje da su Evropska unija i njeni politički lideri voljni da žmure na jedno oko i ignorišu volju stanovništva saradnjom sa neliberalnim liderom Vučićem. Potpisnici smatraju da Financial Times priznaje da Vučić i Unija igraju geopolitičku igru koja zahteva nametanje sumnjivog rudnika stotinama hiljada ljudi u Srbiji koji ga ne žele. I da srpska vlada veruje da sada ima čist put da nastavi projekat Jadar koji je otkazala da bi izbjegla nemire u oči izbora. Ima još jedna tema koju je važno sakriti osim Rio Tinta. Dakle, Rio Tinto, generalno šta bi sajam. A metode kako sakrivamo su potpuno iste. Uvek ima ono što bi ljudi više voljeli da slušaju. To je predlog broj 3. Vlast ne odustaje ni od rušenja generalštaba i Beogradskog sajma. Uz stranke opozicije tome se usprotivila i Srpska akademija nauka i umetnosti. Najavljeno rušenje i radikalne promjene namene kompleksa Beogradskog sajma, generalštaba i ministarstva odbrane značiće i nenadoknadiv gubitak izrazito vrednog i značajnog dela kulturološkog identiteta Beograda. U umetničkoj i kulturološkoj vrednosti i značaju tih celina najbolje govori podatak da su pojedinačno ili u cjelini bili ili jesu u režimu zaštite kao spomenici kulture. Čini se da ovo do sada, kad je sve propalo, sad im je ostao evo, opet taj priča o litijumu i da li će se graditi hotel na mestu generalštava nekada ili treba čuvati rušenje. Kaže, iće kod astrologa. Da, ide Đilas kod astrologa, kako bi rekao, da ga pita zašto je Vučić opet čak i u snu bolji od njega. Da li je moguće da čak ne može Đilas ni u snu da pobedi Vučića? Čekaj, šta mu kaže astrolog? Pa, Dragan Đilas je meni pričao. Znači, meni lično u moje kući je pričao kako... A to je stvarno istina. Ali on čak veri... Jel' tebi priča to, Batić? On vrač. On kaže to, kad recimo pije kafu, on kaže daj da okrenemo onu kafu, šoljicu, da mu to odvraćaju, da vide. Oće jednog dana biti... Ali UEFA je najavila kaznu za ubij Srbina udruženim Hrvatima i Albancima. Dakle, videli smo kako je to sve izgledalo.
Dakle, umjesto da navijaju za svoje timove, oni su se udružili u mržnje prema Srbima. Vezuju zastave, biću ubi Srbina za koji se da celu utakmicu. Ne biste pomislili da je neozbiljno ono što je bilo samo ozbiljno kad sam pričao i analizirao Dragana Đilasa. Samo da znate, odmah ćemo odgovoriti na to oko navijača. Ja kad je Đilas dolazio kod mene, par puta sam vidio u kolima neke skripte koje su neumitno govorile o vlaškoj magiji. I ja se bojim da se taj čovjek bavi vlaškom magijom. I to narod mora da zna. Da, znate, kad kažete vlaška magija, to su opasne stvari. Da, to je izopačan um. To se radi u izopačan umu. I idemo u Skupštinu grada. Dakle, prošle nedelje konstituisana je Skupština grada Beograda i hajmo da vidimo još jednu manipulaciju. Hajmo da vidimo kako su zamislili svoje nastupe ljudi koji su iz koalicije Biramo Beograd odlučili da ostanu u Skupštini i da se bore. I šta je na sve argumente koje oni imaju da kažu, šta je odgovor vlasti, to je predlog broj 4. Jasno je da politika koja se ovde kandiduje jeste politika koja zapravo želi da nastavi i da pokaže da za one koji su tu da bi otimali, za one koji su tu da bi krali od građana, u ovom gradu ima mesta. Jedino šta oni imaju, a to je da kradu novac od građana i građanki Beograda. Dakle, jedino zašto se sprovodi Expo 27 jeste zbog toga da bi bio simbol korupcije i kriminala koji će se sigurno, nakon što vi odete sa vlasti, istraživati i sigurno će neko za to odgovarati. Ja znam da vi sada mislite da ćete doživotno biti na vlasti, mnogi su tako mislili, ali verujte mi da će nakon odlaska sa vaše vlasti imati ko to da istraži. Mi hoćemo ovde da vam poručimo da vam ni milimetar javnog prostora nećemo prepustiti bez borbe. Borit ćemo se u ovoj skupštini, borit ćemo se u skupštinama opština, borit ćemo se u mesnim zajednicama i bit ćemo i na ulicama. Spremate se da srušite Beogradski sajam, spremate se da srušite zgradu generalštaba, spremate se da donesete odluku o iskopavanju litijuma. Posle svega što se izdešavalo u poslednjih godinu dana, nemojte da mislite da će neko to da dozvoli. Mi ćemo se tome suprotstaviti. Naš cilj i naša obaveza jeste da zajedno sa Beograđanima sprečimo dalje urušavanje i Beograda i Republike Srbije. Mislim da je najveća sramota za vas lično što niste smeli u jednoj emisiji od mene da dobijete i da prihvatite poklon majicu na kojoj piše Srbi nisu genocidan narod, samo zato što ispred vas sedi koleginica i kolega koji se duboko za to zalažu i koji smatraju da su Srbi genocidan narod. Ali ste zarad odborničkog mandata, odborničke naknade, pogazili svoje principe, odbili tu majicu i danas sedite ovde. E, to je sramota i to je što će vas lično na nekim budućim izborima kazniti građani za takvo postupanje. Hvala. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja. Izvolite. Pozdravljam vas i vaše goste na telefonu profesor Dimitrijević, profesor biološkog fakulteta u penziji. Odmah ću da glasam. Ja ću se odlučiti za drugi predlog, izvanredan je igra reči za gađanje i zagađenje u oba smisla. I biću vrlo kratak, samo da se osvrnem na naš razgovor pre 2 ili 3 godine. Svi ovi predlozi su u stvari tužna slika Srbije, što sam rekao i tada. Onda je bio COVID aktuelan. Bio sam, da se malo našalim, vidovit kad sam rekao COVID će biti proći, a on nas tek čeka, litijum. Kao ispostavilo se da smo u velikom problemu i da ćemo biti. I ono što sam rekao i tada, poražava me to nipodaštavanje struke, nauke od strane osoba koje ne bi smele ništa da kažu po tom pitanju. Posledice takvog stava, bojim se da će trpeti generacije, kao što su vaši sagovornici rekli.
Ali imate vi odgovor, pa dobro, šta da radimo? Pa, moj odgovor je bio da bi se, da se apsolutno prekine svaka dalja eksploatacija, ne samo litijuma, nego čuo sam od gospodina advokata da su date dozvole, ako sam dobro razumio, za bor, iskopavanje, probno, već, kako se tačno kaže, da se to prekine. Koliko znam, ja nisam mnogo upućen, Češka i Nemačka imaju veće rezerve, doduše i tamo je na drugi način vezan litijum, eksploatacija, odnosno rašlanjavanje bi bilo na drugi način. To što je isto rečeno, zašto Evropska unija neće to da radi u svojim zemljama. Ja bih stavio veto, odnosno i sada još uvek vlada nije donela poništenje prethodne odluke. Zabranjeno zvanično, ja koliko znam, Skupština je izglasala. Ne sumnjam da će biti doneta drugačija odluka u vrlo skoroj budućnosti. Hvala vam najljepše, Laković. Hvala vama, prijetno. Socijalni ekolog, sociolog i profesor. I ja ću glasiti za broj 2. Mm-hmm. I to je predlog koji je zaista zagađen. Mm-hmm. Koji se apsolutno kosi sa našom zdravom pameću i sa mogućnošću da stvarno se desi sve ovo o čemu su kolege govorile na vašoj emisiji. Mm-hmm. Svejedno, ja vas ne čujem, ali ako ste ne čuli, to je dobro. Čujemo sve. Hvala. Hvala vam. Laku noć. Hvala. Dobro večer, Olja, pozdrav vama i vašim gostima i gledalcima. Glasam za predlog broj 2. Rio Tinto i slični projekti ne smeju da prođu. Evo zašto. Radi se o tome što kompanije koje izvlače sve te rude nemaju tehnologiju kojom bi na bezbedan način izvlačile rude, a nemaju je zato što nisu ulagali u tu tehnologiju, zato što ih niko nije zato niko ih nije cimao. Znači, kada oni donesu kofer pun sa milijarda dolara, naši političari i svi drugi političari u svim drugim zemljama zinu, prihvate taj kofer i onda im daju sva prava. Čuli smo ovde od vaših i gostiju, Kinezi izvlače zlato iz naše zemlje, to je suludo. Ono što mi moramo da uradimo jeste da bukvalno telima branimo Gornje Nedeljice, Jadar i Valjevo, to sve moguće tamo gde ne uspevamo da zaštitimo našu, do sada bar nismo uspeli da zaštitimo našu zemlju, na kraju krajeva da smo pametni, da je ova vlada pametna ili bilo koja druga, da je uložila ili neka se zadužila, pa uložila u tehnologiju, neka je dovela kompanije koje će, ako ništa drugo, izlažiti te rude na bezbedan način, ali sa takvim dogovorima da to nama pogoduje, a ne njima. Ali ova lopovska vlast radi upravo suprotno. Vi im pokažete pare, oni kažu važi, radi što hoćeš. Eto, to je to. Hvala vam, lako noć. Hvala. Dobro večer, Olja, vama i vašim gostima. Ja sam Aleksandar iz Beograda, bavim se i aktivizmom u slobodno vreme. Glasam za predlog broj 2. Pitali ste nekoliko puta do sada šta vi predlažete. Evo, ja vama predlažem da odimo zajedno u Nedeljice u petak, da posle toga da vas vidimo i na blokadama
i na protestima koji će, nadam se, biti širom Srbije čim pre. Takođe bi se osvrnuo i na opoziciju u ovom trenutku, za koju smatram da su nas potpuno izdali. I sada će se pokazati ko će od opozicije stati uz građane, ko će izaći na ulice i ko će se boriti za budućnost ovog naroda. Pošto ovo što se dešava sada i što nam se sprema, ovo je posljednji čin. Posle ovoga više nema. Želim da vas vidim na protestima. Hvala vam puno, sve najbolje. Hvala vam, laku noć. Halo? Izvolite. Dobro veče. Dobro veče. Pozdrav za vas i vaše goste, a glasam za broj 2. S tim što moram da ukažem jedno veliko poštovanje gostima koji su na jedan kvalitetan način objasnili svoje argumentacije za razliku od ovih drugih koji nisu došli da to objave. Kazat ću vam, ja zovem iz Kruševca, kazat ću vam da u Kruševcu već danima imamo zagađenje vazduha, ali da niko, niti od vlasti, sem koliko vidim nekih članova opozicije, reaguju na to zašto, dakle, potiče zagađenje, mi još u Kruševcu nemamo odgovor oko svega toga. Dobro. Hvala vam. Tako noć. Prijatno. Da dođu pod jedno pitanje. Koliko novca je leglo na tajne račune na Kajmanima da se Srbija rasproda budzašto? To je vaše pitanje. A šta je najveći utisak? Da. Dobro, vi ste rekli šta ste hteli. Hvala vam. Laku noć. Dobro, da, to je, da, ovo se skoro nije desilo, nema nikakve dileme šta je najjači utisak, nije bilo drugačijih utisaka, naročito najjačih. Twitter je isto rekao da je predlog broj 2 najjači utisak i, a evo sad, ne znam da li ima potrebu da vas pitam šta je najjači utisak. Čestitam vam na ovim naslovima, ja još sužavam usne od smejanja, jako su duhoviti. Zaista mi je bilo prijatno da učestvujem u svemu ovome. Moj utisak je naravno utisak broj 2. Ako smem da dodam, moj lični utisak za ovu nedelju je upravo rečeno prevrtanje cisterne u mestu Slatina pored Bora. Ako počne eksploatacija, dnevno će, to je statističko očekivanje, da se prevrće po jedna cisterna. To je statističko očekivanje naše budućnosti ako krene eksploatacija. Po jedna prevrnuta cisterna sumporne kiseline dnevno. I ne mogu sad da propustim da vas ne pitam za ovu isto vest nedelje, a to je ovaj kolaps i nestanak struje, dakle, u celom regionu. Šta je to bilo? Pretpostavljam da vam treba kratak odgovor. Pa daću vam. Ne, imamo još 15 minuta, tako da možete da... Dobro, prekinite me, pošto ja sam energetičar. Da, pa zato vam i kažem da ne mogu da propustim, da. Zelena agenda je loše planiran, neostvariv san. On je pre svega neostvariv zbog toga što mi nemamo dovoljno minerala da ga napravimo. Znači, nemoguće je implementirati je. A tehnički imamo problema zato što izvori na koje se oslanjamo, solarne elektrane i vetroelektrane, koje priključite na mrežu, ne mogu da podese svoju snagu prema teretu, već kad dođe do naglog debalansa snage iz jedne solarne elektrane, vi imate problem da očuvate stabilnost sistema. Naprimjer, a to se često događa u Italiji, verovatno se i sad dogodilo, kad imate dosta solarnih elektrana koje su raspoređene na jednom terenu koji može da bude 200-300 km i one su u nizu. Nesrećni oblaci koji imaju običaj ponekad da dolaze u trakama mogu istovremeno da bace senku na veći broj solarnih elektrana i da vam veoma brzo padne proizvodnja. U tom trenutku vi imate ili mogućnost da isključite neke potrošače ili da uključite neki novi izvor. Sve to nije tako jednostavno i utoliko je komplikovanije ako je veća snaga izvora koji vam ispada. Mi smo se zaleteli
u zelenu agendu, u ugradnju elektronskih kontrolisanih izvora kakve su solarne elektrane i napravili smo sistem koji je sve više nestabilan. Posledice te nestabilnosti odnose ljudske žrtve u Kaliforniji, u Teksasu, znači tamo je stanje ozbiljno. Neke nesrećne zime, možda pre godinu i po dve u Teksasu je umrlo na stotine ljudi zbog nestanka električne energije. Šta treba činiti sa solarnim elektranama i vetroelektranama? Već postoji rešenje, ali nije u skladu sa profitnim interesima. To je, ne treba ih priključivati na mrežu. Nauka je već obezbedila način tehnologije da proizvodite takozvana zelena goriva, zahvaljujući energiji sunca i vetra. I ta zelena goriva su budućnost automobila. Električni automobili će minuti i drugi put, kao što su minuli početkom 20. veka. I sad kad se laici kažu, ho, evo samo mi nismo, pogledaj to. I Dalmacija, i Crna Gora, i Bosna i Hercegovina, a mi nismo. I predsjednik Vučić dao nalog ministarki da Srbiji to ne sme da se desi. Jel ima neka realna moć u znanju, u nauci koja može da naredi da to u Srbiji ne... Jesmo li mi bezbedni? U šali možemo da kažemo da samo mi imamo Vučića. Verovatno je to razlog što nije nestala struja. E sad, ne bih teo previše da se šalim. Mi imamo dosta obrtnih masa, znači neki rotori sinhronih generatora. U sebi imaju kinetičku energiju, pa vam onda pomažu. Kad naglo dođe do debalansa između proizvodnje i potrošnje, onda ti rotori koji počnu do duše malo da se usporavaju, daju vam energiju tokom prvih desetina sekundi da vi taj incident preživite i da uključite neke nove izvore. Takođe, hoćete li opstati ili ne, to zavisi od interkonekcija. U ovom slučaju su pukle interkonekcije koje ne ugrožavaju nas, ali ugrožavaju Hrvatsku, Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu. Tako da ne bih se mnogo hvalio, da kažem. Dobro. Šta je najjači utisak? Naravno, utisak 2. I zaista volim vašu emisiju da gledam upravo zbog naslova koje za svaki utisak osmislite, koji su zaista fantastični. Ja moram da pomenem još jedno mesto u Srbiji gde se trenutno rade istražne radnje intenzivno. To je Homolje kod Žagubice. Žagubica pored Bajine Bašte i Vršca spada u tri najčistija grada u Srbiji, još uvek ostalih. Tamo se planira rudnik na 10 kvadratnih kilometara otvoreni kop, cijanidno luženje od strane kompanije Dundee iz Kanade, da bi se za 7 godina izvuklo 19 tona zlata, a pritom ostavila enormna šteta. Sticajem okolnosti imala sam prilike prošle i pretprošle godine da obilazim tu lokaciju i u jeku najvećih istražnih radnji vrelo Mlave je pobelelo. Ne znam da li ste bili na vrelu Mlave i da li znate kako ono izgleda. Prva sumnja je bila da to ima veze sa istražnim radnjama, moja sumnja, i kada smo uradili analize, zaista se pokazalo da te isplake koje se koriste tamo za bušenje, odnosno ta tečnost koja se zajedno sa burgijama spušta dole u zemlju, ima veze sa onim što smo našli u izvoru Mlave. To samo znači, ako bi se tu rudnik otvorio, to je nekih 15 kilometara daleko od Žagubice i od Vrela Mlave, da će kompletno Mlava i čitav taj sliv biti uništen i sve te podzemne vode, jer se radi o vrlo propusnom terenu, tamo je puno pećina, tamo je puno krečnjaka. Znači, otvaranje takvog rudnika i takva prerada rude bi zaista uništila još jedan od preostalih najčistih delova u Srbiji. Šta je vaš najči utisak? Pa, zagađenje, naravno. Utisak broj 2, predlog broj 2. A eto, za kraj bih se osvrnuo na Evropski zeleni dogovor, da bih poručio javnosti Srbije da to nije napravljeno za nas,
da godinama unazad nauka, naučnici, ekonomisti ukazuju na činjenicu da zeleni dogovor i evropski zeleni dogovor podrazumeva stvaranje zona žrtvovanja, odnosno zelenih žrtvovanih zona i žrtvovanih država. Čak smo i od nekih zvaničnika Evropske komisije čuli pojam žrtvovanih država, misleći na nas. Ono što možemo da pročitamo u literaturi jeste da se žrtvovane države pre svega vezuju za zemlje globalnog juga. Mi smo jedina država van tog globalnog juga koji preti najveća opasnost da u srce Evrope postanemo rudarska kolonija. I ono što je važno jeste reći građanima Srbije da zelena agenda podrazumeva jedan novi ekonomski neokolonijalni oblik eksploatacije. O tome se piše uveliko u najreferentnijim časopisima na svetu. Ono što je za nas opasno, to je da realizacija projekta Jadar otvara Pandorinu kutiju realizacije još najmanje 6 ili 7 lokacija na kojima se već nešto istraživalo. Prvi najopasniji je Valjevski projekat, a onda i svi ovi ostali u Vardarskoj zoni i tako dalje. Ono što je važno, na što je malo preukazano, 40 novih rudnika je planirano u nacrtu prostornog plana Republike Srbije do 35. godine. Znači, mi ćemo postati rudarska kolonija kao u science fiction filmovima. Tu neće više ostati dela zemlje kome će moći da se živi i udiše čist vazduh. To su tako opasne pretnje koje nam se dešavaju već sad, koje se mogu realizovati u narednih nekoliko meseci ili par godina. I kada se govori o realizaciji projekta Jadar do 2028. godine, to je, ako se poštuju zakoni Republike Srbije, apsolutno nemoguće. To se može desiti samo ako država odluči da pogazi sve propise Republike Srbije koji se tiču rudarstva, energetike, prostornog planiranja, dobijanja građevinskih dozvola, ekološke propise o zaštiti prirode, zaštiti životne sredine, vazduha, zemljišta i ostalih parametara. Ali moram da... Nemoguće je realizovati u tako kratkom roku. Sad kad govorite o zakonima, moram da vas pitam to da prosto veliku pažnju je izazvalo vaše gostovanje pre 2 dana na ovoj istoj televiziji i kad ste se pojavili sa nekim dokumentom i sa dokazom da mi zapravo 15 godina ne znamo gde se odlagao otpad i da se otpad odlagao mimo, dakle, da ste dobili, ne bih volala da improvizujem, dakle, Ministarstvo rudarstva i energetike vam je odgovorilo da oni nisu nikada izdali dozvolu za odlaganje otpada. Tako je. Sam dobro razumela. Ovo je odgovor od Ministarstva rudarstva i energetike na naš zahtev 24. aprila 2023. godine. Mi smo tražili da nam dostave dozvole za upravljanje rudarskim otpadom koje je tražila i dobila kompanija Rio Sava Exploration. U odgovoru se kaže, u skladu sa vašim zahtevom obaveštavamo da Ministarstvo rudarstva i energetike privremeno društvo Rio Sava Exploration d.o.o. Beograd iz Beograda na navedenom lokalitetu nije izdalo dozvolu za upravljanje rudarskim otpadom. I da se nadovežem samo na to što ste me pitali, mi smo čuli od direktorke ove kompanije, gospođe Babić, da su oni postigli dogovor sa komunalnom deponijom u Loznici da desetine hiljada kubika opasnog rudarskog otpada, rudarske otplake, prosipaju na komunalnu deponiju. Šta to znači? Mi sad znamo gde imamo još jednu kontaminiranu lokaciju u okolini Loznice, ali ne u Nedeljicama, nego u okolini Loznice. Da bi to uradili, moraju da falsifikuju čitav niz dokumenata i da prikažu da taj otpad nije rudarski otpad, nije opasan otpad i da je komunalni. A to je krivično delo za koje je zaprećena kazna zatvora od 1 do 8 godina. I sad vi kad iznosite ovo, a kao advokat, a opet svesni da je Rio Tinto postao veoma pažljiv i da sve motri i da pišu te reakcije i demantije, ima li osnovu da oni sad vas tuže i ukoliko vas tuže, možete li vi izaći iz tog procesa kao nevini na bazi dokaza? Svako može svakoga da tuži.
Ja u svojoj advokatskoj karijeri nikada, a pogotovo ne u javnim istupima, nisam izneo ni jedan podatak za koji nemam dokaz u pisanoj formi. Dakle, sve što govorim i ova hrpa papira ovde, nismo stigli sve da pročešljamo danas, večeras, jel, govori o desetinama i desetinama povreda zakona, kršenja zakona od strane kompanije unazad od osnivanja do danas. Dakle, nemam ništa protiv, ja govorim kao profesionalac i kao advokat, ali je problem što kompanija ne želi da sa mnom učestvuje u javnoj debati i diskusiji, upravo zbog dokumentacije koju smo dobili od nadležnih državnih organa, ministarstava, od agencija, pa čak i neke dokumente od same kompanije koji su sastavni deo tih postupaka. Da se vratim na sam početak, Ahilova peta ove kompanije je nepoštovanje zakona. To je ključ. Ako su argumenti, prosto da samo pomenemo ono što je najvažnije, i ako ste i vi govorili u svojim ranijim tekstovima i u NIN-u i u okviru simpozijuma, odnosno u SANU, o tom problemu o kom govori i Dragana Đorđević, sa problemom vode, potrošnje vode i zagađenja rečnih tokova. I sad kad dobijemo odgovor da su preduzete sve mere i da su čak predviđene i neplanirane katastrofe, dakle, istorijske poplave, zemljotresi i da postoje modeli koje prave takvu zaštitu da ne može da dođe do zagađenja vode i probijanja brane, čak i da se desi to. Je vaše to poznavanje tehnologija zna da takve mere postoje? Postoje mere koje predviđaju potpunu recirkulaciju celokupne vode koja se koristi. One se ovde ne primenjuju, jer projekat, odnosno studija, odnosno ne znam kako da ga nazovem, dokument, predviđa ispuštanje vode u okruženje. Tako da to nije u skladu sa najvišim merama zaštite životne sredine, vodotokova i vodozahvata. Pogotovo je velika opasnost da izgubimo pitku vodu, zato što ono što se događa su klimatske promene. Da li su one antropogene ili ne, ne treba gubiti vreme na tu diskusiju. One su tu. Za Srbiju to znači da mi više nećemo imati jednu sušu u 10 godina. Mi ćemo imati 5 suša u 10 godina. Mi ćemo imati 3 do 4 meseca tokom leta koji će biti sušni. Mi smo, protivno onome što se misli, jedna suva zemlja. Kad pogledate padavine u Srbiji, ili to uporedite sad sa Albanijom, Crnom Gorom i Bosnom i zaključite da smo mi jedna suva zemlja koja mora da čuva vodu. Oko vode će se zaista jagmiti ljudi i države i voditi ratovi, a mi se neodgovorno ponašamo prema svojim vodotokovima, tako da čak mnogi su dati na korišćenje privatnim kompanijama, stranim kompanijama na način koji nije sasvim primeren. Ukoliko biste u petak, pre nego što krenete u Loznicu i put Nedeljice, ukoliko biste dobili poziv da svratite do direkcije Rio Tinta, kao što je profesor Ratko Ristić dobio javno pre nedelju dana, i da se prosto sa njihovim stručnjacima upoznate i izađete sa svojim predlozima kako da se stvar poboljša, da li biste prihvatili taj poziv? Pa, ne mogu da vam kažem unapred, zato što kao prosvetni radnik i kao naučnik u državi Srbiji smatram se odgovoran da izađem u susret zahtevima koji mogu da budu društveni korisni. Međutim, moram da kažem da su dosadašnje iskustva bila veoma loša. Mi smo imali skup u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti u 2021. godini. Na konkretna i direktna pitanja vi dobijate neadekvatne odgovore. Vi pitate nešto vezano za ispuštanje vode u okruženje, dobijate odgovor da ne, oni neće zahvatati pijaću vodu ili već tako nešto. Znači, ne postoji dijalog, i onoliko koliko ja to mogu subjektivno da ocenim, očigledno se radi o nameri da se u kontaktu sa našim naučnicima, sa našim stručnjacima, koje će oni pozvati, na primjer, kao što bi možda i mene pozvali, napravi privid
da je obavljena javna rasprava, da su kontaktirani domaći naučnici, pa bez obzira na to što će oni od mene, kao i od svakog naučnika, od integriteta, dobiti negativne odgovore i dobiti sugestije da je najbolji način da se spreči devastacija životne sredine, da se odustane od projekta. Oni će to ignorisati i reći da su oni obavili konsultacije sa naučnicima i sasvim sam siguran da će režimski propagandisti kasnije to iskoristiti da kažu, eto, pitali smo naučnike, prema tome možemo da idemo dalje sa projektom. To je ono što bi me sprečilo da... Da li vas vređa kad čujete, ovih dana se to pominje gotovo u svakoj prilici, kad god je moguće, da taj skup koji pominjete u SANU 2021. godine, da jedino što je tu vredilo je bilo predavanje, prezentacija profesora sa biološkog fakulteta, a da sve drugo i što je stalo u zbornik SANU, da je to bio sunovrat struke i da je to tako bilo neko spekulisanje i nagađanje i da bi bilo dobro da se taj zbornik zapravo nikad nije pojavio. Da li je to nešto što vas vređa? Intelektualno, profesionalno, naučno, a ne lično? Ne mogu da me uvrede pojave koje mogu da očekujem. Ne mogu da se ljutim što pada kiša. Normalno je da neko ko ima interes, da progura neku ideju, premda je loša, govori loše o svim drugima koji tu ideju diskredituju i negiraju. Tako da ne mogu da se ljutim. Neko će meni sad reći, šta su mi govorili? Ja sam naime strani plaćenik za račun stranih agencija. Pokušavam da sprečim državu Srbiju da stekne neviđeni prosperitet sa iskopavanjem litijuma. Eto i to što bi doživio. Ali, mislim, uzalo se ljutiti. Kiša pada, psi laju, karavani prolaze, znate. Isto pitanje je za vas. Dakle, u petak pre nego što se uputite ka Loznici, ja moram sa žaljenjem da kažem da u petak neću moći zbog obaveza koje sam preuzela još pre dva meseca. Radi se o nekom predavanju koje treba da održim na farmaceutskom fakultetu u okviru Toksikološkog društva Srbije, ali punu podršku dajem celom skupu. A ove ponude? Ova ponuda, drugi deo ponude, da prethodno svratite... Znate kako, pa ja već imam, od samog početka, od kako sam se oglasila, ja sam već dobijala ponude da svratim u kompaniju. Ali ja ne želim da sarađujem sa kompanijom koja krši naše zakone. Ja moram da se nadovežem na Sretena, ne samo što kompanija krši naše zakone, utvrđeno je da su prekršeni zakoni o otpadu, zakoni o vodama. Mi smo kroz naš rad, jer mi nešto i radimo tamo, istražujemo, moja priča nije zasnovana samo na čitanju, nego merimo. Utvrdili smo enormno zagađenje zemljišta tamo oko bušotina koje cure. Kad smo krenuli da analiziramo te podatke, susreli smo se sa tim da u našem pravilniku o sadržaju, maksimalnom sadržaju količine bora u zemljištu ne figuriše ta vrednost, pri čemu je ona figurisala ranije, što je dokaz da naša država menja zakone prema potrebama kompanije da nas u budućnosti legalno zagađuju i truju. Ja bih se rado odazvao tom pozivu, ali me oni neće pozvati nikad. A pitao bih, na primjer, pošto sam ja čitao ovu studiju, zbog čega oko 100 miliona tona za u toku celokupnog postupka eksploatacije bora i litijuma, 100 miliona tona opasnog rudarskog otpada nazivaju suvim ostatkom. To je ono što mene iznenađuje. Mislio sam da me ništa neće znajiti. Ali kad neko milione tona opasnog rudarskog otpada nazove suvim ostatkom, onda se on ruga svakom od 7 miliona građana ove države. Slažite se, apsolutno, jer otpad je okarakterisan već kao opasan otpad. Mnogo vam hvala što ste bili večeras. Hvala vama. Hvala vama što ste bili sa nama. Razmislite o ovome, čitajte. Šta da čitaju?
Šta da čitaju? Ili imate negde da ih uputite? Neka čitaju zbornik sa skupa u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, neka čitaju veoma pažljivo napravljene analize izveštaja Akademije inženjerskih nauka Srbije. I neka prate ozbiljne medije. Najjači utisak protekle nedelje, dakle, svi znate, za gađanje. Vidimo za 7 dana. Laku noć, laku noć. Nije se vlast odrekla kopanja litijuma uprkos poništavanju ugovora sa kompanijom Rio Tinto. Mi ćemo svoje braniti. Pravo privatne svojine je svugde neprikosnoveno. Rudnik litijuma kompanije Rio Tinto mogao bi u Srbiji da bude otvoren 2028. godine, kaže predsednik Srbije za britanski Financial Times. I bit će to, kaže on, ključna promena za Srbiju i region. Ako je mi dozvolimo, poručuju aktivisti i meštani Gornjih Nedeljica, borbu kroz institucije, a ako treba ponovo i na ulici, najavljuju iz ekološkog ustanka i pokreta Kreni promeni. Da li Srbiji treba rudnik litijuma, šta vi kažete? Treba, apsolutno nije potrebno. Mogu da kažem, ako predsednik hoće to, tako nek uradi, on je pametniji. Ja ne mogu da se složim sa idejom da je ovo nešto što donosi napredak Srbiji. Ovo će imati fatalne ekološke posledice. Ovaj dokument, takozvani nacrt, što nije kvalitetna studija o proceni uticaja na životnu sredinu, i ne može biti osnov za neki javni dijalog. Pomogao nam je da shvatimo da će biti uništeno jako mnogo zemljišta, a osnovni rizici za podzemne vode, za površinske vode nisu otklonjeni. I takođe nije eliminisan onaj strah koji smo svi osetili kada je najreprezentativnija srpska ekspertska ekipa vezano za biodiverzitet konstatovala da će biti izbrisana mreža života. Na studijama je radilo preko 100 stručnjaka, na studijama što domaćih, što stranih i 40 univerzitetskih profesora. Na studijama se radilo preko 6 godina. I osnov za te studije jesu brojne prethodne studije koje su urađene i preko 20.000 analiza koje su urađene, koje su modelovane itd. Ako mi razmišljamo o projektu koji može da ugrozi kvalitet vode u priobalju Jadra, potencijalno da ugrozi Drinu, Savu i da nam dođe do Beograda svo to zagađenje, mi onda treba da se plašimo šta će biti sa 2,5 miliona ljudi i vodosnabdevanjem. Evo, prvo pitanje, odmah šta nam kažu studije? I šta su zaključci? Studije kažu, ajde mu u jednoj rečenici, znači da rudnik, poljoprivreda, turizam i stanovništvo mogu zajedno da žive vrlo dobro. Što, dakle, onda nije u skladu s ovim... Znači, nema ekoloških problema. Nema problema. Dobro ste rekli. Tako je. Ima uvek uticaja, ali nema problema. Zašto onda političari govore da može imati dalekosežne negativne posledice po životnu sredinu? A hoće li biti isparenja sumporne kiseline u vazduhu? Ne, za to nam nije trebala čak ni studija. Za to nam čak nije trebala studija. Niko ne bi gubio vreme da piše ovoliko da bi to opovrgao. Oni su govorili da će ta deponija dovesti do zagađenja vodotokova u čitavoj Srbiji, maltene, do Dunava i Save i do ušća u Crno more, maltene. Besmislena je ta priča, ali... Aktualni politički tema, ujutro razgovaramo sa marketinškim stručnjakom, Nebojšom Krstićem i narodnim poslanikom Dejanom Bulatovićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Nagledali smo se zloupotrebe tragedija u Ribnikaru i u Nedeljicama, u Ribnikaru i u, ovo što se kaže, naravno, i u Duboniji, jel tako, i u tom delu Srbije, Srbija protiv nasilja, raspala se na paramparčatke oko izbora, bojkot izbora, a sada, kažu, eto, njihova ta štampa i mediji, koji su valjda politička batina za taj deo opozicije, ujedinjenje oko ekologije i oko Rio Tinta. To je nova tačka za njihovo okupljenje. Jeste, to je nova tačka zloupotrebe. Odnosno, nije ona toliko nova, ona je već bila formulisana. Ali sad je nekako došla na red. Ali sad i ovi stručnjaci koji dolaze tamo govore, to je sad prilika da oko toga napravimo temu. A Zora Lutovac je veliki stručnjak za ekologiju i za litiju. Pa ne znam da ste primetili. Ja tamo, ne gledam televizor, gledam, pratim na mrežama šta pišu, naslove. Dakle, tamo dolaze neverovatni likovi koji veze nemaju ni sa ekologijom, ni sa rudarstvom, ni sa litijom, koji govore
opširno iznose svoje stručno mišljenje o rudarenju gruda litijuma. Dakle, a veze nemaju s tim. Dakle, predaju ekonomiju i to loše ili ne znam desete stvari. Financial Times objavio je pismo koje je potpisalo više od 40 stručnjaka i organizacija civilnog društva iz Srbije. Povodom objave članka u tom listu 17. juna pod naslovom Srbija spremna za zeleno svetlo rudniku litijuma Rio Tinta. U pismu se navodi da članak pokazuje da su Evropska unija i njeni politički lideri voljni da žmure na jedno oko i ignorišu volju stanovništva saradnjom sa neliberalnim liderom Vučićem. Potpisnici smatraju da Financial Times priznaje da Vučić i Unija igraju geopolitičku igru koja zahteva nametanje sumnjivog rudnika stotinama hiljada ljudi u Srbiji koji ga ne žele. I da srpska vlada veruje da sada ima čist put da nastavi projekat Jadar koji je otkazala da bi izbjegla nemire u oči izbora.